Neko kaže Tešo vrati Dux Zelenskom, to smo baš komentarisali prije. E, da, ovo je Dux, da, nisam ni znao šta sam obukao. To je kao, političar sam, ali kao sam opušten. Da. A, da, ne, mislim, kao... Ja sam jedan od vas. u ratu sam, razumeš, pa sam malo kao, razumeš. Da, kao, da, zemljeno. Znaš, kao, da, vojna, kao, da me ne vide dok sedimo ovaj, tamo u kancelariji, ne znam, nemam pojma. Dok šmrčem u kancelariji, već, ne znam, jezivo mi je to zvona. Nisam ga nikad bio, možda sad crnio čovjek, ali bio sam onaj klip kad lik ovako blejna. Da, ima gomilu takvih klipova. Ono kad je bio tamo u američkom onom kongresu, bukvalno gledaš mu facu i znaš da je čovjek drogiran. Mislim, bar mi znamo, razumeš, da. Mislim, tako ajde, nismo mi neki, ono, ne znam kakvi narkomani, ali brate, jednostavno se vidi, razumeš, ono, da čovjek je drogiran, razumeš, ono, ne znam, jezivo je to stvarno. Ko tim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Ovo ja sam te pozdravili. Šta je to, brate? Ovo je ja sam. Pa ga bile kada bolje, nek. Bile se ne, mi je slako. Najluđi lik u Srbiji. Najluđi. Najluđi. Ajde, šta? Ne, priča. Ne, priča. Yes, I need ya.